uvek vam ostane plastičnih flaša praznih, nemojte ih bacati. Sad ću vam pokazati jedan od načina kako možete da ih iskoristite. Odsjeći ćemo vrh flaše. Može da to odradimo više, da bude šire, manje široko, skroz, uopšte nije važno. To će nam da nam posluži za zatvaranje kesa koje otvorimo i treba da ih zatvorimo da ne dobijaju vazduh, i za kese koje treba da stavljamo u zamrzivač. Vrlo je pogodno i jedan od osnovnih razloga. Evo ovu kesu, na primjer, ne možemo je zavezati. Kratka je. Odradit ćemo sa ovim, uzet ćemo ovaj najmanji, provučemo kesu kroz grlić od flaše, zavrnemo kesu, zategnemo, istisnemo vazduh i zavrnemo. Dobili smo lepo upakovano, znači ne dobija vazduh, može da se ostavi keks, kolačić i nešto što ne treba da primi vlagu. Ako stavljamo u zamrzivač, takođe ako se zatvori. Evo još ćemo jedan primjer. Evo tu u kesi je samo kivi, nije bitno šta je unutra, nego samo kako se zatvara. Ako zatvorimo kesu ovako, puno je vazduha. Ako je vežemo isto ovako, ostaje vazduha. A kivi ne stavljamo normalno u zamrzivač. Ako stavljamo nešto drugo, kivi je samo za primjer. Stavimo kesu, provučemo kroz grlić od flaše. Možemo da osečemo, a i ne moramo. Povučemo. Zatvorimo malo. A da nismo tako odradili, kako god vežemo. Evo još ćemo jednom da odradimo. Može bilo koji, manji, veći, nije bitno. Znači istisnemo vazduh, sabijemo. Prevrnemo. Zatvorimo sa čepom. Evo ovo smo mogli i oseći, svejedno nije bitno, može da se oseče, ne mora da se oseče. Isto se dobije, evo kako je lepo upakovano. I kad se vadi, uvek nam ostaje za sljedeći put.